Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji radimo zadatak vezan za kupu, 406. zadatak iz zbirke kupa čije poluprečnik osnove 8 cm ima površinu od 144 pi cm kvadratnih, kolika je zapremina ove kupe. Dakle, dat nam je poluprečnik osnove da je 8 cm, malo r je 8 cm, površina je 144 pi centimetara kvadratnih, potrebno je da nađemo zapreminu ove kupe. Uvek kada dobijete zadatak ovakvog tipa, obavezno nacrtajte neku sliku da imate, potrudite se da ta slika bude velika, nemojte da crtate male slike, jer kad imate veliku sliku, bolje ćete uočiti šta se traži i kako to da dobijemo. E, sad ovde imamo da je površina ovolika, mi znamo kod kupe da je površina jednaka bazi plus omotaču, a šta je baza kupe? Baza kupe je krug i njegovu površinu dobijamo po formuli r na kvadrat pi, dakle nama je baza, umesto r stavimo 8 cm, dakle to će biti 8 na kvadrat pi, baza će biti jednaka 64 pi cm kvadratnih. Da vidimo što se tiče omotača, omotač mi dobijamo po formuli SRP, dakle S puta R puta Pi, omotač je jednak, e sad mi ne znamo koliko je S, ostavljamo ga, R nam je 8 i Pi prepisujemo. Tako da ja ovo mogu, ajde u malo nekom lepšom obliku da napišem, recimo napišem kao 8S Pi, na primer, i onda sad zamenimo sve to u ovoj formuli, dakle umesto površine P ćemo pisati 144 pi centimetara kvadratnih, to treba bude jednako, umesto baze pišemo 64 pi centimetara kvadratnih, plus umesto M pišemo 8 puta S puta pi. E sad, kako dobijemo ovo 8 puta S puta pi? Pa to nam je nepoznat sabirak, njega dobijemo tako što od zbira koji je 144 pi, oduzmemo poznati sabirak koji je 64 pi, odnosno 8 puta s puta pi, će nama biti jednak 80 pi. Ovde možemo skratimo pi i pi, jer uvek kad imate sa jedne strane da je svuda ovako puta i sa desne svuda puta, onda ako vidite nešto može da se skrati, skratite, skratimo pi i pi. Možemo čak i da skratimo 8 i 80 sa 8, a možemo i da ga uradimo kao jednačin ovako da je 8 puta s jednako 80, pa da kažemo s jednako 80 podeljeno sa 8. Sve jedno je kako god vam odgovara, dobit ćemo da je s jednako 10 cm. Sad to kad dobijemo, da vidimo kako možemo da nađemo zapreminu. Zapreminu možemo da nađemo po formuli b puta h kroz 3. Mi bazu već imamo, ali nemamo visinu, ali dobili smo da je s 10 cm i imamo poluprečnik da nam je 8, ovo će nam biti visina, ona je nepoznata, dakle uočit ćemo ovaj pravougli trougao gde imamo S, R i H ćemo dobiti iz Pitagorine teoreme, dakle S na kvadrat jednako H na kvadrat plus R na kvadrat, odnosno H na kvadrat jednako S na kvadrat minus R na kvadrat, H na kvadrat će biti jednako S na kvadrat je 10 na kvadrat minus R na kvadrat je 8 na kvadrat, dakle H na kvadrat će biti jednako 100 minus 64, H na kvadrat će biti jednako 36, H će biti jednako korenu iz 36, odnosno H će biti jednako 6 cm. I sad to H zamenimo ovde, dakle nama će V biti jednako, umesto baze pišemo 64 pi, puta umesto h pišemo 6 cm, pa kroz 3. Dobro, ove cm nema potrebe, pišem, kasnije ću to sve ja dodam. Mogu skratim šesticu i trojku sa 3, ovde bude 1, ovde 2, dakle ostaće nam 64 puta pi i puta 2. 64 puta 2 je 128, dakle rezultat će biti 128 pi cm kubnih. To je to što se tiče ovog zadatka, mi se vidimo sa nekim novim zadacima jako brzo, pozdrav i sve najbolje!